Dobro je što sam ja dobila jestivi vatrogasni aparat. Bila bih tužna da sam dobila pravi. Ovaj se barem može pojesti. Da, blago Suzy. Ona jede ukusnu čokoladu, a ja samo sedim i gledam. To nije fair. Vreme je da pojedem najveći deo. Njega će biti teško pojesti, ne mogu ga čak ni zagristi. Šta mi može pomoći? Mislim da će sekira biti taman. Eto ti, eto. Hoću čokoladu. Puno čokolade. Sad imam puno slatkiša. Jao, blago tebi. I ja bih voleo da imam toliko. Suzy mi čak ne nudi da probam. Ali znam kako da je naučim. Ne, samo ne pena. Molim te. Naravno da ne, bit će ne samo pena, već puno pene. Eto ti. Gde sam ja?